Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo naš jutarnji program. U gostima ovoga jutra nam je ministar poljoprivrede, gospodin Branislav Nedimović. Dobro jutro i dobrodošli. Već je 9 sati, dobar dan. Da, dobar ti već dan. Moraš u skupštinu za 20 minuta, pustit ćemo vas na vreme, obećavam. Ali kakva, da ne bude ko prošlo. Kakva je rasprava u skupštini o zakonu o Vojvodini? To je Čanak predložio, usvojeno je od skupštine, skupštinski odbor i vlada su odbili. Gledajte, danas na dnevnom redu, kao što ima pravo vlada da predlaže zakone, tako i narodni poslanici imaju pravo da predlažu zakone. Danas će se naći ta dva predloga na dnevnom redu. To je dokaz demokratske rasprave. Danas ja mislim da će se mnogo govoriti o tome. Vlada je dala svoje negativno mišljenje iz nekoliko razloga, pre svega zato što se na taj način narušava kompletan koncept finansijskog sistema Srbije i mislim da rešenja koja su data u tom predlogu zakona o finansiranju apsolutno ne mogu da stoje, pre svega zato što pošlo se od toga, ne znam, da sad ja ne davim vas i vaše gledalce, vezano za prihode, da se određuju sprem rashodne strane, a ne sprem prihodne, a prihode uvek možete da planirate. Kod rashoda nikad ne znate kako će ići, s obzirom da postoje na rashodnoj strani stvari koje se finansiraju iz kredita i tako neke druge stvari. To je jedna stvar. Mislim, meni je jasno koji su ciljevi gospodina Čanka i šta on želi tu da postigne, ali apsolutno smo na vladi neki dan razgovarali o ovome i rešenja koja su predložena ne mogu da egzistira na takav način u pravnom sistemu Srbije u ovom trenutku. Činjenica je da u jednom trenutku će morati doći do donošenja zakona o finansiranju AP Vojvodine, ali to će svakako vlada pripremiti, odnosno nadležno ministarstvo finansija. Ali dugo se govorilo o Vojvodini, gde idu njihovi novci, da je Vojvodina zaostala u razvoju, da ona nekad bila motor Srbije, da su opštine u Vojvodini bile na nivou Slovenije. Imali smo nekoliko opština, i Bačka Palanka, i Kikinda, da je to sve bilo kao u Sloveniji, znamo Zrenjanin kakav je bio, Novi Sad, da ne ponavljamo, i da je u raznim promenama Vojvodina zaostala i da ona nema tu snagu koju je imala u Jugoslaviji. Pa gledajte, znate kako, Vojvodina u ovom trenutku sigurno u privrednom smislu predstavlja jedan motor razvoja Srbije. Ja i sam dolazim iz Vojvodine sa prostorom. Zato te i pita kako se osjeća. Čekaj, jesi osjeća mi zapostavljeno u bilo čemu? Evo Mitrovica, centar, svega. Evo sad, na plastičnom primjeru. Ako već aj preko Mitrovice. Ajde, na nivo, bio si gradonačelnik dugo, znaš sve šta se deša. E šta sam ja, moj Mariću, prošao za ovih 15 godina i šta sam ja sve video, pa mogo bi jedno, one tvoje ćirilici, jedno četiri serijala da imamo o tome. Gledaj ovako. Pre 10 godina taj grad Sremska Mitrovica je imao nezaposlenost 37%. Pa to je posledica svih onih čuda privatizacije onih... Propasti, veliki poljoprivredni. Sad neko da mi kaže da je onda bilo dobro, a da sad ne valja kada je nezaposlenost 6,5-7%. Znači, koja je to razlika? Nekad je bilo, tad pre 10 godina, 13.500 ukupno zaposlenih. Od toga 7.500 u javnom sektoru, a svega 6.000 u privatnom sektoru. Dakle, jedna potpuno neverovatna stvar, da javni sektor ima više zaposlenih nego privatni. Danas je takva situacija da imate više od 2/3 u privatnom sektoru, a 1/3 u javnom sektoru. Znači, zaposlenost kao 89. godine. I onda sad, to je da pričamo o tim nekim opštim pokazateljima. Budžet grada je bio 10 miliona evra, sad je 20 miliona evra. Pa šta je to više? To u školi moj Filip je naučio pre 2 godine. Mislim, moj sin, koji je pošto 3. razred, vlata učio u prvom, drugom, otko znam ko mi je učio razred. Sljedeća stvar. Grade se autoputevi. Sad evo kreće Kuzmin Bijeljina. Šabac Novi Sad. Šabac Novi Sad, mislim pre svega Ruma Novi Sad, Ruma Šabac. Pruga. Beograd Novi Sad. Fabrika u Novom Sadu. Nije bilo 30 godina, 40, ne znam nija koliko fabrika. Imate nove fabrike. Ja mislim da nas kad bude i predlagač zakona dolazio u Beograd na sednicu, pošto pretpostavljam da živi u Novom Sadu, samo se okrene levo i desno pored puta, vidjet će da se mnogo više ulaže od tih 7% koliko je predviđeno Ustavom Republike Srbije. A se priznaje sve to što je do sada urađeno? A ko će da prizna? Neko kaže nešto? Pa jedino ko prizna to, to je narod na izborima.
a ostalo, naravno, u političkoj borbi. Čekaj, autonomaške ideje sada imaju zanemarljivu podršku. Pa gledajte, kada posmatramo na osnovu izbornih rezultata, činjenica je da da. A ranije su dobijali, evo, 20 godina autonomaška ideja je vladala Vojvodinom, da li Liga socijaldemokrata ili Demokratska stranka Pajtića, to su, ona je bila još više autonomaška nego što je bila Čankova ideja. Ja nikad neću zaboraviti kad je to bilo 2008. 2009. godine, kad je donošen statut Vojvodine. Kada oni umalo med sobom se nisu taj dan, kada je taj statut usvojan u Skupštini Vojvodine, kada tadašnji predsednik Srbije umalih nije, ne znam nije šta, jurio po Novom Sadu. Mislim, ja mogu bi pričati o tome šta sam ja sve svojim očima video taj dan. Pošto gleda čuda, tog dana je predsednik Srbije tadašnji došao u Sremsku Mitrovicu i pričao kontra tog statuta. Čekaj, ti si bio gradonačelnik. I on je došao i žalio se... Na ove što donose statut u Novom Sadu. Ja stvarno izvinjam, ja sam jedan mali gradonačelnik. Ja mislim da vi to med sobom rešite, ne mogu vam ja tu pomoći. Tako je bilo. Svako ko se seća toga... Čekaj, mogao je Pajtić i vlast u Novom Sadu donese i statut suprotan ono što hoće predsjednik Srbije tada? Pa, verovatno. Očigledno da da. A to je tad bilo jedno čudno vreme i to pričati sad o tome... Je se Vojvodina vratila u Srbiju? Naravno da jeste. Vojvodina je sastavni deo Srbije. Postoji potpuna konzistencija vojvođanske vlade sada sa republičkom vladom, radi se zajedničko i na projektima. I ono što gospodin Mirović i predsednik Vučić stalno govore, važno je da se okupi neko tih važnih projekata, tih ideja. Pazite, danas gotovo da nema ni jedne lokalne samouprave na prostoru Vojvodine gde nije bila bar jedna velika investicija i vezana za zapošljavanje. Pođite od Pančeva, nije se ulagalo ko zna koliko dug, malo pre pomenuo Novi Sad. Šid, u kome nije bilo ništa. Šid je bio zaboravljen prostor. Pa Srem Šid, revitalizovan. Sad ide jedna nova fabrika. U Rumi da ne priča. Mogu bi ovako, sad će ispasti da ja nešto reklamiram, ali pazite, ne možete, ne bi mogli da nabrojimo u ovih 20 minuta koliko imamo sve te fabrike koje su otvorene na prostoru Vojvodine. Mislim, ja ću danas to i u skupštinskoj raspravi, ako budemo prilike, i da kažem koju reč o tome, jer mislim da je važno reći koliko škola, koliko bolnice su... Znate na što je ličila bolnica u Panču? Znate na što je to ličilo? A 15-20 godina su time upravljali. Pazite, ne možete narod prevariti. To može svako ima oči svoje. Kako to može da vidi? Šta se promenilo u Sremskoj Mitrovici? Mitrovici? Evo, mi smo imali ranije potresne scene, životinje u tim poljoprivrednim zatvorenim kombinatima uginule. Širi se zaraza. To su bile slike iz Mitrovice prejedno 10 godina. 10-15 godina. Nikad neće zaboraviti. U Mitrovicu, kad uđete, kad dolazite bilo odakle, iz Novog Sada, Beograda, ako slučajno zaspite kad ulazite u Mitrovicu, uvek ste znali kad ulazite u Mitrovicu. Bila neka kocka, neka kaldrma, kad ulazite u grad, bio put širok 6 metara i odmah ste znali, pošto zubi počeli da vam udaraju jedni od druge, kad ide auto preko toga, truckanje, odmah znaš da je došao kući. Sad tamo je bulevar sa 4 trake. Ja mislim da to dovoljno simbolički pokazuje koliko se stvari promenilo. Mislim, naravno, znate kako, uvek mora biti neko ko će da tera kontra. To je valjda prirodno i normalno. I dobro je da se priča o takvim stvarima, da ima prilika da se kaže, e, radi se to i to. Jesu revitalizovani ti poljoprivredni kombinati? Sad, pa ajde da krenemo, malo pred spomenuo taj Srem Šid. Pa Mitros. Evo Mitros, preključe sam imao sastanak, pošto je to u opisu mog posla, sa vlasnikom Mitrosa. On sad će da otvori pileću preradu. Ono što je nekad bio jedan deo Mitrosa, imaće čovjek finalne proizvode od piletine. Radi, tamo radi 300-350 ljudi u ovom trenutku. Automatizovano. Nova tehnologija, nova tržišta, sve izvozi čovjek skoro. Pa to je ono sve što nama treba. Trebaju nam tržišta, trebaju nam nove tehnologije, trebaju nam novi prerađivački kapaciteti. I jako je važno da mi toga što više otvaramo u Vojvodini na prostorima gde se nalaze sirovinska baza. Mislim da je to najvažnija stvar koja moramo se baviti. Evo, umeđu vremenu su prinosi u Vojvodini isti kao u Holandi, kao u Danskoj. Čak i veći, ti si govorili da su veći. Pa gledajte, ja sam juče posmatrao te cifre i prosto je... Teško je to izgovoriti da je neko ne smatra za ludaka. Jer, znate kako, obično ono kažu,
A mi smo zaostali naša poljoprivreda. Čak u vreme Tita, u vreme ekspanzije one Jugoslavije, nije mogla naša poljoprivreda da se meri sa i Holandijom i Nemačkom. Prethodnih 7-8 godina sa prodorima novih tehnologija, novim agrotehničkim merama koje se primenjuju. Dakle, novim načinom obradom zemljišta, drugačijim. Sa novim sortama seme, ti prinosi su došli do svetskih vrhova. Neki ja sam razgovarao sa ljudima iz Žita Srbije, pošto smo odobrili, odnosno uspeli da ishodujemo ovaj izvoz za Egipat, pa smo razgovarali na koji način ćemo da izvezemo pšenicu za Egipat. S njima pričam. Kaže, gledajte, bili smo neki dan, dalje to bilo, mislim da je bio u Ženevi, da je bio neki svetski kongres. Mogu kažem da će ove godine taj svetski kongres žitara biti u Srbiji. Mislim, u septembru ili oktobru mesecu. Oni dolaze da vide kako smo mi da ohvatili te velike maksimume. Naravno, nije isto raditi pšenicu, kukuruz, suncokret na prostoru od 3 hektara, 5 hektara, na prostoru od 50, 100, 200 i 500 hektara. Jer naravno da možete sa sistema za navodnjavanje da napravite mnogo veće prinose. Danas bez navodnjavanja nema ništa. Bez toga nijedna poljoprivreda ne može da uspe i zato mi radimo ove sisteme za navodnjavanje, zato idemo prošle godine 14 projekata, ove godine nova 24 projekta. Gleda čuda na prostoru Vojvodine, 90% toga. Možda nisu radili kao stav pamet. Pa ne, još Marija Terezija, Tito napravili su te kanale po Vojvodini. Oni su bili uglavnom od mulja, nisu radili. Evo, sada se to sve obnavlja i vraćaju se u funkciju. Pa suština čitave priče da se to nikad nisu... Koliko su to ulaganja? To su neverovatno ulaganja. Da vi morate u jedan, na primjer, akumulaciju Borkovac ili Pavlovac koji koriste za navodnjavanje voćnjaka. Vi morate tamo uložiti sa 10 miliona evra. Da biste očistili. Jer, pazite, život je učinio svoje. Nikad nisu dovršeni ti projekte. Oni su završeni negde od 72. treće do 81. druge. I ostavljeni tako. Tu je trebalo još 20-30% novca se uloži da se završi ceo projekat. Danas tamo imate mulja toliko da 40% jezera, mislim, po kapacitetu više nije u funkciji. A to je sve. Ne može da stane voda. Fizički ne može da stane. To znači da nemate 100 nečega, nego imate 60 nečega. A znači automatski da može manji prostor da se navodnjava. I sad to moramo da uradimo. Sad će tu biti, sto priča, šta čistite vi taj mulj, nećete vi s tim muljom, već ja gledam kako će se ljudi u crnom, žene u belom pojaviti, ne znam nija koji, već ti... Dobro, to je raj na zemlji. Evo, to je i Novak Đoković odobro da napravi kuću. To je Ana Ivanović. Tu dolaze mnogi ljudi koji su tu napravili hacijende koje deluju kao u Americi. Pa, Južna padina Fruške gore je bogom dan, ali pazite, neki dan smo Mariću videli se u Rajačkim, odnosno u Rogljevu, tamo u pivnicama. Ja tamo vidih neke Francuze koji su došli i vratili se i počeše da rade vino. Baš kao pre, koliko bi još, 250-300 godina. Bili smo zajedno u toj francuskoj pivnici. Predsjednik Vučić je najavio 7 miliona ulaganje, da to možda postane brend Srbije. Od jutra pričamo... Da će Srbija imati dobro vino. Pa Srbija ima već dobro vino. Kada bi gledali u odnosu mnogo naše okruženje, mislim, ja nisam neki vinopija, Marić i predsjednik se bolje razumeju u kvalitet toga. Ne, ja samo pijem ako predsjednik naredi. Čuli smo da. I kako se zvalo vino koje ti se najviše sviđalo? Pa bilo je to bagrina, bilo je neko ludovino. Eto. Kako ludovino? Ludovino. Pitaju Marića, kaže ovo ludo mi se najviše. To najviše. Ja kažem, da su mi dali 10, znao bi šta će da odgovori. Neće, sigurno neće neko drugo. Nešto blisko sam rekao. Ali ono što je važno, da će država da uloži, kao što je predsjednik rekao, oko 7 miliona evra na prostor tu oko Negotina, tih tri pivnice koje postoje. To je turistički brend, turistički potencijal, a onda se sve na to kači. Proizvodnja grožđa, vino, turizam. Ako nemaš puta kuda da dođeš tu, džaba ti je sve što imaš u životu. Videli smo kakvim putem smo došli. To su razrovani putevi. E pa sad ima novca da se to finansira. To deluje Bogu iza leđa, ali potrebno su ogromne investicije da se to stavi u funkciju. Evo mi, evo recimo, ja sam prvi put bio tamo. Čitao sam o tome sve i kako su to Francuzi napravili krajem 19. veka. Sve o tome sam znao i nisam verovao da je to u tako jadnom stanju. Potrebna investicija. U Rajačke pivnice su nešto bolje urađene. Ali ove dve još, ukupno postoje tamo tri, sad sa ovim investicijama u putnu infrastrukturu, u elektrifikaciju, sve što je neophodno, otvorit ćemo laboratoriju za kontrolu kvaliteta vina, da to podignemo, da to ima, što bi rekli, ćagu da je to dobro. I onda
Ja mislim da to može biti jedan dobar turistički potencijal u kojem može da dolaze ljudi. Takvih 5 tačaka ima na prostoru Srbije. Nismo mi toliko velika zemlja da možemo sebi da dopustimo da jedan od takvih 5 tačaka ne bude razvijen. I, mislim, danas država ima dovoljno para posle svih ovih... Svaka zemlja bi napravila turističku atrakciju. I mi to moramo. Pa ne treba da mišljamo toplu vodu. Novca sad ima, ali pre 10 godina nije bilo novca. Pričamo sad kako ćemo danas da pričamo o tome godini, kad danas iznesemo cifre i kažemo koliko više se ulaže nego pre 7, 8 ili 10 godina. Ali uvek se nailazi na komentare, e sad ćemo od svega da ulažemo u vino, kao da nemamo nešto pametnije. To je nešto što... A ljudi ne mogu da shvate da vina možete zaraditi više nego od kukuruza. To je sad jedan segment te priče. Jer je ovo berzanska roba. Ja ako krenem sad da pričam o kukuruzu, onda će reći šta pričaš o kukuruzu što ne pričaš o malinama. Ako ja pričam o malinama, onda će biti šta ne pričaš o jabukama. Neko će da već se nađe. Mislim, to je prirodno. Moj posao je da vodimo računa da pravimo onakvu poljoprivrednu proizvodnju koja donosi mnogo veću dodatu vrednost. Nije bolje da zaradiš po hektaru u odnosu na 300, 400 evra da zaradiš 1500 ili 2000 evra? Ja ne znam, ali da je bolje. Ali moraš malo i da učiš. Moraš malo se edukuješ, moraš i da uložiš. A država je tu da ti pomogne i da ti vrati bar pola novca koje si uložio. Naravno, neće moći svi to da rade. I ne treba se tu ni zaluđivati. Ne trebaju svi sve svuda da rade. To je onda još luđa stvar. Ko su ovim malinama što imamo? 2011. godine imali 13.500 hektara maline. Danas imamo 23.000 skoro hektara. I recimo da malina u Vojvodini koja nikad nije tu uspevala, niti je kod. I onda meni kažu, kao da je u zapadnu Srbiju, ovi tvoji u Vojvodini... Ne, kao da si ti kriv što su oni počeli u Vojvodini da gaje malinu. Oni ljudi rade to zato što koriste novu tehnologiju, koriste mašine za branje, nemaju ručnog branja i automatski imaju niže troškove. I nešto je mogu da zaradi kod ovakvih cena. I oni su prednosti, a ovde mora ručno da se bere i skuplje branje nego... Evo, juče je bio savjet za malinu u Čačku, gde su bili malinari, hladnjačari i ljudi iz ministarstva, gde se po prvi put izašlo sa konkretnim ciframa. Koliko košta proizvodnja maline ako sam bereš, odnosno u okviru svog gazdinstva, koliko košta ako uzimaš berače, koliko ako ti je prinos mali, kao što je u najvećem delu zapadne Srbije, mali prinosi, zato što je stari sadni materijal, moraju nove tehnologije, mora se zanavljati to. Ne može da bude kao pre 15-20 godina. Ne može, to mora se menjati. Poljoprivreda je, kao IT, svaki 3-4 godine nešto novo bude. Naravno, to sad ja kad kažem, ovo će da me verovatno okače u neku žutu štampu. Ali evo, kad vidimo kako izgledaju, recimo, poljoprivredno dobro sivac, pa kad vidimo kakvi su voćnjaci kod Rume, kad vidimo kod Bora, to su kao space shuttle, to nisu više voćnjaci koje mi pamtimo. Gde tu, recimo, mora se uloži nekog desetina hiljada evra da to izgleda kao što treba. Primera radi. Naravno, sad će odmah svi da kažu, to je sve problem, mnogo su velika ulaganja, ali gledajte, prinosi koji se ostvaraju tim voćnjacima su po 3-4 puta veći nego u starim voćnjacima. Automatski onda oni sa mnogo veći prinos i samim tim i mnogo veći... I to ulaganje se isplati. Pa isplati se. Ali potrebno je investiciju. E, država zato daje pola novca za podizanje zasada, pola novca za sisteme za navodnjavanje, za protivgradne mreže. Pazite, vi sad imate nekih voćnjaka gde možete dobijete po 80-90 tona jabuke po hektaru. U odnosu na 20 tona koliko je to bilo pre 7-80 godina. Ali jako važno imate tržište gde to možete prodati. Bez tržišta tu nema ništa. Za sada to je tržište Rusije, ali Rusija sve više... Pa ide iz Skandinavija, ide tog, ima... Gde stižu naše jabuke? Naše jabuke, zavisni od sorte, ima u Nemačkoj, Skandinaviji, Rusija. Evo sad idem u nedelju u Emirate da dobijemo sertifikat za Emirate, da direktno prodajemo mi u Emirate, a ne da naša malina ide u Holandiju i Francusku, pa tamo se prepakuje. Pa piše to negde sitnim slovima srpsko, ali najveću... Kajmak uzme neko drugi. E sad ćemo da govorimo i da napravimo da to može direktno da ide. Kralj malina u Srbiji koji ima i sušenu voćnjak. Zna se ko je kralj malina, znaš čoveka. I on mi je pričao, čovek koji je dugo radio u Nemačkoj, čak je uhapšen za kršenje sankcija 90. godina, on mi je pričao koliko je teško nametnuti srpski brend. Svaki od tih lanaca nemački, oni imaju te svoje brendove. I oni, znači, čas je to malina iz Srbije. Šta si je malina iz Čilea? Ili iz Argentine ili iz Poljske? Meni jedan izvoznik kaže ovako pre jednu godinu dana i to sam se baš nema. Jer oni ne daju da bude srpska malina. Kaže, belgijske gospođe su nekad, to je bilo pre 5-6 godina,
aj sad ja se izražavam nekim možda čudnim jezikom, fancy je bilo, jesti kolač sa malinom. Sad jedu kolač, ne znam, nija sa borovnicom. To više nije. S kojim sam modom? Danas su farmerke uske, sutra su široke. Ali vratit će se u modu. Uvek se sve vrati u modu. Ja pričam s aspekta tržišta, zato što ako nešto se traži, onda će to da prodamo. Ako se ne traži, pa ne možemo na silu da prodavamo, ne možemo na silu usta i guramo malinu. E sad, ako oni, ako proizvođači ne dobiju tu cenu, pa ne znam kako objasniš. Pa nisam ja čarobnjak iz OZ-a da mogu da prodam nešto što neće kupe toliko. Ali uvek su napadi na ministra poljoprivrede, što ti njima ne možeš da garantuješ unapred godinu dana ranije cenu. To niko ne može da im garantuje na sve. Ima jedna stvar koja sad opet će zvučati kao možda čudna. Je li bilo centralno plansko upravljanje privredom do 5. oktobra? Je li bilo? Jes. Je li su bio sistem za garantovanje cena? Jes bio. Je li su ljudi hteli drugačije? Jesu. Jesu hteli tržišnu privredu? Ne, ni taj se nije pokazao. Taj ranije. Pa nije. Samo se niko više ne seća toga. Pa je zaboravio sve slabosti. Pa nova generacija. Pa oni misle... Oni misle da to sve tako lepo bilo. Da im garantuje... Ma ne, bili su i kod Slobe napadi što ne garantuje cenu pšenice. Pa sećaš se onih protesta čuda. Pa da, i kod Miloševića to bilo. Pa je li bilo... Onda su hteli tržišnu privredu. 5. oktobra. Je li dobili tržišnu privredu? Pa labus preko noći, liberalizaciju tržišta, pa sve živo ušlo u Srbiju. E sad ne valja ni to. Ja kažem ljudi, pa odlučite, hoćete levo, hoćete desno. Ne može i jedno i drugo. Kad mi odgovara ovako... Imam ja, moj jedan rođak radi salatu, plastenike, već imam 20 godina. Zelenu salatu i papriku. Kaže on meni, zašto vi pustite da se uvoze iz, ne znam, nija, Turske, Albanije, zašto pustite u salatu da se uvozi? Kad ima naše srpske salate, o kojom nemam problema, sad ću ja lepo to da sve mi to zabranimo, ali onda srpska goveda neće ići u Tursku. I neće više cena biti, kao što je bila pre 20 godina, 1,9 po kilogramu, a sad je, kad smo počeli da izvozimo u Tursku, 2,3, 2,4, 2,4, 5, onda nećemo izvoziti. Najbolje se mi napravimo kao samodovoljno društvo, pa niko nikud. Da mi sve izvozimo, ne da može ništa. Da baš tako. Da, gde to ima u životu da ti bi neko sve da, a ti ne moraš nikom ništa da daš. Znači baš ali ne ministre, stalno ljudi ovde se javljaju, kažu uvozimo pasulju, ne znam, beli luk iz Kine. Beli luk. To deo je nenormalno. Pa ima jedna stvar. Menjaju se načini obrade zemljišta i sorte koje moraju se koristiti. Mi moramo da imamo korak s vremenom. Mnogo je skupo proizvod. Pčelari kažu da ne znam neki kineski med koji je 100 dinara. Da ne kažemo šećer. Te smo povatali. Ti koji su 100 dinara. Te što prave med za 100 dinara, oni više ne prave taj med. Oni se bave nekim, mislim, drugim poslovima. Možda obrađuju lukac u Padinskoj skeli. Znači, to je... Dobro, to su dobre vesti. Pa naravno, zato što smo zajedno sa organizacijom pčelara napravili posebno telo koje se bavi sprečavanjem zloupotrebe vezano za trgovinu medom. I što je vrlo, vrlo lako se zloupotrebe, ko zna ko šta kupuje. Ne možemo mi nikad sve njim povatati. To je uvek, to je ko sa svakim ostalim kriminalom. Nikad nešto možda sprečiš krađe, ludake, ovakve, onakve. Ali važno je vi to suzbijete. Ko sa reeksportom voća? Prvo, to mi je bilo najfascinantnije. Sad to Mariću, ti moraš da mi objasniš, pošto ti novinar, mi hvatamo te što hoće kradu, te što hoće da reeksportuju poljske jabuke, ne znam, ili neke tuđe grčke nektarine u Rusiju, mi ih pohvatamo. Kaže oni, vi ćete sad naručiti sporazum sa Rusijom. Pa valjda će neko da nam kaže bravo, zato što ste spriječili to da uđe. Ja kažem, aj sad lučite, treba puštamo ili ne treba, ne razumemo se što će. Ministre, našto Rusi uhvatili kako prodavali mandarine iz Srbije. I Rusi su pitali, odakle vam mandarine? Banane smo. Ima jedna situacija s pljosnatim breskvama. To sam čuo, pre par godina je bilo, nisam tad bio ministar. Kaže, nađu pljosnate breskve u Rusiji. I pitaju sad, gde to je iz Srbije? Gde to ima sad u Srbiji? Ono ima 5 drveta u celoj Srbiji. I velika zabuna je nastajala oko kajsija koje su srpske, koje su izvezene, a onda su negde sušene pa vraćene kod nas. Dok je sveta i veka, bit će pokušaja. Zato što postoje sankcije između Europske unije i Rusije, ne mogu da prodaju. Ministre, ja vodim račun o vašem vremenu. Vi morate da krenete. Vodim račun o parlamentarnoj debati. Mi poštujemo parlamentarni sistem u Srbiji. Ne smemo to, ne smemo, nećemo, daj Bože. To je predispozicija demokratije. Hvala vam što ste odvojili vreme. Hvala.
Hvala puno, evo, možete odmah. Kad ne bude sastanka parlamenta, moćemo da... Malo duše. Pa doći, bio sam ja juče, Mariću, kod tebe, samo me nisi pustio u studiju. Čekaj, pa čekaj, ministre, gde to? Ja da ne pustim... Ja došao juče u 8, rekao si mi u subotu da dođem, ja došao, ono gužba kod tebe. Jeste, kod nas se često napravi gužba. Gužba kod napijati. Jeste, to je dobro. Ko pre uđe? Znači da ljudi hoće da ti dođu i da si gledan. Ministre, ko pre dođe, on ulazi. Nije meni teško doći kad god ti kažeš. E, hvala vam, mi volimo, popričamo sa vama. Uvijek imamo pitanje. Dolaziš. Ajde, ćao. Lepo radite. Nastavljamo dalje naš jutarnji program.